Ne mogu. Recite, gospodine Raduloviću, povreda Poslovnika. Izvolite samo. Predsedavajuća, podsjetiću vas, po članu 109. Dužni ste da opomenete poslanika koji iznosi ocene na račun drugih poslanika, koji ne govori po dnevnom redu i nemate... I zloupotrebljavate vašu poziciju predsednika Narodne skupštine. Vi niste predsednik Twittera. Vi niste predsednik Twittera. Trebate voditi računa o redu u Narodnoj skupštini. To vam je posao. Dozvoljavate vređanje, omalovažavanje poslanika. Radite istu stvar i sami to činite. Ugrožavate dostojanstvo Narodne skupštine. Ovo nije dostojno Narodne skupštine. Ovakav razgovor nije dostojan Narodne skupštine. O tome vi trebali da vodite računa. Očigledno ne vodite. Dozvoljavate da se mimo poslovnika govori mimo tačaka dnevnog reda. Dozvoljavate vređanje, omalovažavanje. Molim vas da uozbiljite rad Narodne skupštine. Zahtevam da se glasa o ovoj vašoj povredi poslovnika. Ovo je nasilje nad poslanicima. Hvala vam, poslaniče. Dužna sam da vam odgovorim, verovali ili ne, iako vi ne volite da vama neko nešto kaže, ali po poslovniku moram da vam objasnim. Da ja ničim nisam povredila dostojanstvo ovog parlamenta, to radite vi od prvog dana od kako ste došli, ali ovo je vrlo konkretna primedba. Verovatno vi možete taj svoj, to što ste izneli na Twitteru, koliko sam razumela, je tako? Da, evo, pokazuju svi. Ja ne pratim ni vas, ne pratim nikoga, imam druga posla. Da ste vi uporedili o parlament, Narodnu skupštinu Republike Srbije sa farmom, to je skandalozno. To je stvarno skandalozno. I hvala vam što ste mi rekli da imam pravo da izričem i opomene. Ali neću. Neću. A opomenu bi dobili vi. Opomenu bi dobili vi. Jednu, drugu, treću i onda morate da napustite rad parlamenta. To znači to vaše pozivanje na ovaj član. A to što vi nemate ni trunku tolerancije da istrpite da neki drugi poslanik nešto kaže o vašem ponašanju i vašim, pa ne mogu reći političkim stavovima jer ih još nismo čuli, nego vašem viđenju šta su za vas kolege poslanici i šta je ovo zdanje za vas i šta znači za vas volja građana Srbije koji su zaokružili ove ljude, pa i vas, sticam okolnosti, to ste pokazali u ovoj jednoj jedinoj vašoj rečenici. Dakle, vidjet ćete na glasanju šta misle poslanici o vašem ponašanju, a šta misle o mom vođenju sednice. I verovali ili ne, da vam ja kažem jednu lekciju demokratije, glasanje je sve. Ne siledžijsko ponašanje, ne tvitovanje, nego glasanje. I oni će svojim glasanjem pretočiti volju građana Srbije ovde u parlamentu kada budemo stavili na glasanje ovu vaš zahtev da sam ja prekršila poslovnik. E, to vam je bila mala lekcija o demokratiji i o parlamentarizmu. Ja sam vaša starija koleginica, ovde sam 26 godina i vrlo sam raspoložena da vam pomognem da naučite šta je parlament i šta je demokratija i u Srbiji i u svim drugim državama, a nemate pravo na repliku i nemate prava na povredu poslovnika, na stav predsednika parlamenta. Prema tome, možete svi sad da podignete, kamere su usmerene ka vama, slikajte se, postavite to na Twitter nalog, a mi ćemo da radimo i dalje.